Да. Thank you.
Thank you.
good. Thank you.
meneje interesuje tebe, ja sam nevoljno. Thank you.
Thank you.
Ciao, grazie, sono stati camminati.
bene che ti soffia il naso. Znači ovako, stojimo, ravno, tekst isto dignemo da ne spustite, evo ovako i čitate. Da li možete stajati s ničko vestima? Ali ja zbog mikrofona, ako spustite glavu, onda... Znači najidealnije je, najidealnije je ovo. Da, dijafragma, to. Ništa nije teško. Da, zvuk i ide. Pa, to. Ošto nije bitno da lume. Ja obrto ovdje puno. Ok, čekaj.
Mokar predaj. Od studentima da se obraćaju. E, ili možda pozoriš? Da, odrećaš. Pa, s tim što bi ja obrtanje lista sljedeći 100. Znači, jedno pa 100. A onda da kažemo 1, 2, 3, broj 2. Može. Znači, da ne, ne šušći možda i... Dosta, kad dođete do kraja lista, ništa nema isključenja, samo okrenete, jer sve može se reže. Samo, ali... Razumim. Ali ne pričate dok okreći. Znači, kreni kameru. Ja ću vam dan znak. A, to ide. Dobro? Jedni sad. Etika pravoslavnog viteštva. Jedinka biće duša stvorena po obliku Božijem, dato da snago vere i ukazane šanse postavljene Božijim porukama, sprovede sebe i prostranstva, zapisane lakoće postojanja, razreše patnje i sumnje u beskrajni matičnjak čistote energije i smisla iza smisla. Estetika predanosti. Naše delanje, telom i umom sprovođeno, čini svet pojavnim i pojava će biti delo sa bezbroj refleksija kroz sve živo i neživo, nadahnuto predanošću, izvršenja plana, bez egoističnih kalkulacija, na račun besmisla, bolne regresije na telo i umom. Geometrija discipline. Ovakoćeni Božijom mašinom konstruisanu mikrosvetovima, prorokovanu ritmom otkucaja, prekriveni neuronskom mrežom, osvješćeni mišljenje, ozračeni energijom, je celina bezmernih sposobnosti koja sebe neumitno transponuje u nizove stilizovanih metafora u vremenu i prostoru. Strogo discipline mišljenja, delanja je imperativ čistote izvođenja ideje. Mistika pravilnosti. Pokreti pretvoreni u forme, forme spajane u kompatibilne nizove, neograničene istorijskim razumom, prepuštene stvaralaštvu jedinke, otvorenih kanala, ljubavnom pažnjom stvorene i metastrategijom zaštićene od bahatosti mediokritetske realnosti. Ništa, ne bude sad nešto. Ovo je nešto sad pravo. Znači, radit ćemo ovo. Mistika pravilnosti. Da. Ili pašni su stvari. Možda pojeli. Zelo, samo. Lepote i ljubavi. Zajedništvo je sila nagona za spajanje, nagona ozračenja
daje život materiji. Tako smo stvoreni, stvoreni da materiji dajemo život i ljubav. Lepota je odraz ljubavi i stepena predavanja ljudima, svetu, na putu ka prosvjetljenju. Umetnost i filozofija. Umetnost u sprezi sa filozofijom je ultimativni tandem za proizvodnju intelektualnog oružja za borbu sa silama profanog i uspostavljanja elitne platforme za prikazivanje superiorne materije ideala. Nema više. Nema više, ali idemo oposliti. Zastali ste, naravno, počte. Može, može. Ako je primetio, ja ću da ponovim. Umetnost i filozofija. Umetnost u sprezi sa filozofijom je ultimativni tandem za proizvodnju intelektualnog oružja za borbu sa silama profanog i uspostavljanja umetnost i filozofija. Umetnost u sprezi sa filozofijom je ultimativni tandem za proizvodnju intelektualnog oružja za borbu sa silama profanog i uspostavljanja elitne platforme za prikazivanje superiorne materije ideala. Doviđenja, gospođo, doviđenja. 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 Pa mogli bi je. To je barski. Ma nije nego on, ma nije bar. Nego, evo, tao, nemoj da nam paraš. Ajde ti pati bio.
idite tamo. Sposobnost da svira muziku sa zviždanjem, ali kao neke rumunske melodije. I onda ima ovaj, to i tamo nekoga pozove, ajde kao odsvira i nešto. I to je kao običan zvižduk, ali kao najfinija frula. Čudo je. Ko to? Ko mi pričate? Mislim? Taj slikar, Danče. Aha. Kako vam prezime ime? Manoj. Danilo Manović. Poklonio je skoro jednu majicu sa njegovom slikom. Da. Dobar je. Sad vas kraj magiju. Pokazano na snimku. Tamo ćemo sve to da... Tamo drma patos, ništa, može sve, ne mora tiho ništa, nego... Ne mora tiho ništa, sad ne, više se ne nema tonda, nego drmanje patos. Da. Tamo ćemo da uđemo u septembr sa eventualnim što je... Odmah, brzo, relativno, kažem. Pa, zakazana montaža? Ne, odložila sam za ono tamo nedelju da ne bi u avgustu emitovali. A odmah posle montaže ide... Morat ćemo svo troje, jer imamo neki zakazan neki... Ne, sad ćemo ponednika, dobijemo termine. Aha. Sad ćemo ponednika za onu tamo nedelju. I onda ćemo da vidimo kada ućemo da zajedno. I onda, kako smo pričali, pronaći adekvatno čoveka koji negde osjeća... Da, on treba sad da se vrati tati sa odbora. Jer da smo završili, da smo prošli ono mesec. Ne, ne, ne. Bili gotovi. Ne bi imali ni montažera tog, i to bi išlo preko leta gde je gledanost. Ovako će biti dobro. I cela emisija će biti na RTS blogu, ili kako da zovem. Da ja imam link sa ovom kad se snimi, kad se emisuje šta je. Ne, mislim da ne ide. Kako će? A, misliš da ide. Normalno mu emitovanje nema preko interneta. Na sajtu nema? Ne, na sajtu nema. To, na sajtu se desi. A ništa bi je da... Ja mogu da je stavim na blog svoj. Naravno, naravno. Samo sa svim tim potpisima. Normalno. Aha, dobit će vidi ovi... Ti si čuo, Žikice? Čuo sam. Da. To je važno da moraš da imaš. Jest. Biće logar, gdje sam sve tamo. Sve, sve, kako treba, da. Narezana, cela emisija. Možemo ovo da pomeniš. Ajde, ajde. A znači, emitovanje sa tema. Neki. A vi ne, ste vidjeli nekoga drugog slikara? Ne.
A kako, kako ih raspoređuju pravljenje ovog filma? Ovo je drugi. Ima neki već zamišljen raspored kao sledeći. Za emitovanje ili... Za rad. Za rad. Ja biram. Aha, sledeći. Ja biram. A... Sa ovog spiska sa... Celu grupu... Tako. O, super. To je baš onako i posao. Uf, nije malo uopšte. Ali ovde, ja sam prvo po mušku, što bi se rekla, uzela, tako da... Ovde smo ovaj razrešili vrlo... Svaki je od njih. Zavisi, čisto kao neka moja upustva. Ja sam nešto da ono podilazim ili... Prosto ja sam gledala, znači dobila sam taj spisek i onda sam gledala preko interneta slike. Znači, šta rade? Da, znači vi pa jedno 100 mesta prazni pa onda mogu ostati. Sad mi se potpuno sve jedno koji ću da... da radim. Ovaj... To sam ti ja rekao isto. Još ovaj, kad bi mi dali milion dolara za to sam ovaj poziciju... Ja da imam dao. Ja da imam. Bezdružnično. Meni je, ne znam, nekako ovaj... Na veze pričamo pitanja ateljeja. Jer sam se napunio godine rada, više ne mogu se kreći. Da. Treba mi... Nisam ja to zaboravila. Da, da. Ako budem negde nešto prilici, ako ja mogu nešto da uradim... A to mora država da uradi. Pa to treba, ali treba da se to može da se pokrene. Da. Kako, malo sam onako... Uradim da se inače, ja nemam neku psihologiju, su kao razočarani. Država bi trebala sama da zna za svoje ljude, Vera, Mika, Lazar, da vidimo kako su. Verujući mi što nema ovoliku nepominju, ima... tek se ne bi znalo. E, Kosta, ti si jednu skrih uljanu, koga zove je zamiju stavno, a to je divna jedna skrika. Aha, triptik. Ne, tamo i za ovo... Triptik! Ne znam pa što ste nešto. Ali u Nikoviću? U Nikoviću. Ovaj... Ali mi smo, valjda, taka zemlja, mislim... Imamo mi ministra za kulturu, imamo savjet, imamo za likom, imamo za arhitektu, mislim, ima. To je aparat koji je prisut. Ali šta? To su loše selekcije, to su samo zbog tih funkcija, ne zbog ono što se trebalo da kažu, dajte mi, slušaj, ne znam, čovjek zadržan za stikacijom, ko nam je verno dio? Ko je nama ministar, mislim, kulture? Kako mu su nezainteresovani, ljudi nema veze sa operacijom? Valjda ove festivale određuju, financije, ono. A ne, i zna se to mi se da. A imali su ovo ekipa uspje. Pa, to je klasika. A i neki put se i ne znam. Ali to ja govorim da meni ne treba nikakva lična korist, nego da taj moj rad, evo to što priču, ošla si nisi videla u životu, nego se čuva da je važno i dogodio se lep ugođaj, kao doživ. To je svrha umetnosti. Znači, da budi dožive što radim se. Ništa drugo. Sad je ovaj bele bio čist, pravo, što nisam vas videli bi nešto. Odmah ja znam. Ono video, video, roboti. To je strašno. Oni roboti kao plešući roboti. To su neći, onako, neći. To na veze, to ne može da bude umetnost. To ne može da bude umetnost, prvo to. Drugo, to je toliko naporno bilo, da su deca plakala i izlazila napolje. Mi smo držali ovako. Dreka. Zato što je neka frekvencija suluda, oni kao ostaje pokrema. Plus frekvencija. Jeste, proizvodite neke... Cičanja, tonove. Strašno. Onda je bio isto tako neki robot, robot i Hamlet, crna putija. Strofa. Prvo što pola robota nije ni radilo, mislim. To su neki klinci, stranci ove. A, jedino što mi se dopao poziv u Laibachu. Da. Koncept Laibach. Da. A dobro, to je... To je klasično, da nisu ni prvi pastuši.
širinu. Ovamo još. Ovako da dobro. Sam da se okrenem. Horizontalno. Da bude u. Ili možete tako? Kad ne, mogu samo malo, već mi noga boli. Sad ću promeniti poziciju. Evo samo ćemo biti. Ajde. I ovaj donji. Pa ti treba i dolje, da? Može svoje. Pa ti, ja sam izdeš da je iz jednog dela. Ništa nisi da. Ja ništa nisi da. Mislio sam da je iz jednog dela. Aha, ne, aha, ne, ne. Nisam vidio da je spojeno. Da imaš malo veću širinu. Mislim da je iz jednog dela pa da ga onda okrenu. Pazi, pazi na sve. Malo ga digu. Mogu vas kako mogu? Možu, možu. Ivi, maški, gdje si? Ma, nemoj. Molim. To je, sad čekaj samo sekund. Samo da pitam ko su. Ja tu možda vam pomogu ako karate. Uvijek može najeti mi u tarijeku. E, baš ovo je. Na internetu piše Buruševac. Treća strata, da. Od treća. Buruševac. Nije, to su nove, novo urađene nakon snimanja. Ove sve tri. Sve tri, pa zato sam s tim, ovo je star, ono smo snimili. Samo što smo prije ovaj kraj. Ali interesantnije je neka bude. Da, da, dobro. Znači piše Gunuševac. Ko je ovaj? Prava reč. Ma ti kažeš da je stara ova slika, ne mogu da je.
Sve je perfektno, mislim što se tiče snimka. Gospođo Maša, se plašite kut? Ne. Eto. Ne, ne. To što. Imamo i za ako vas osjeti da ste ovaj... Znači imamo jedan, nije plutal. Isto bilo. Kako tako je? Uramljen, u tom smislu. Da li imate neku koja je slična, a da nije uramljena? Ne. E onda jeste. Kažem, to su ogromne količine.
Ima tako i za ugao, ja nagradu. Uuu, kako su sjajni. Ovo je biško spustio. Da. Pa, bukica, bio sam meni u glavi ono nešto. Da. Kockice. Ajde, ko je za kao? Svako je da negdje oče. Ovo što si malo pre sad radio. Pa ne, ovo je slično. Ne sam da vidim da nisu te tri nevjerovatne. Saš. Malo trudio. Vidio. Pogledaj malo. Pošto Maša gleda svaku emisiju, aha, do sad sam 50 slika uradio, ali ima jače. Teško će to, to će biti toliko jako da prosto... Da, da. Pogledaj što čovjek. Izvini Kostić, da si ti ovdje, ali moram naravno. Pa nije meni drago da ljudi osjete, da osjećaju. Apsolutno je, mislim, ništa nije sad ovaj... Kad je Vasko stigao, umora Vasko, da, još jedna slika sam ona da radi. Da, nisam ošto očekio. I kad je vidio slike, sve ovo, juu, ko raketa se digao. Koga ne bi digao. Da. Ne, ne, ne. To je, brzi, potpuno je različit, vidiš. Vidi ovo. Ovo kazi, vidi ovo potpuno, svaki ciklus se potpuno je različit. Svi imaju izdržena lica, tanka izdržena lica. Ovo je neki moj bazični metod, ovaj mladić. Pa
se sad tu šeta. Može i žena bude. Da, po, gdje kad je genije, što da radiš? A niko ne zna da je genije. Sada će znati, posle mislim. A ne, u Srbiji. Jao, Vasko, Vasko, znaš koliko je, ja mislim da je bilo dosta emisija, ne mogu sad njegovih 10 i nešto. Da, da. Da, ali emisije se isto šalju na festivale razne i onda vide drugi. Ne mora svi ovdje da vide, vide. Slušajte što vam govorim, tako? Hoćemo to da napravimo, sad imamo kao eksperiment u njegovi neki kao film o njemu i da probamo što više festivala da pokrijemo, znači sve moguće konkurse da pošaljemo, da se prosto to vidi. Tačno, molim vas, tako uradite. Vidi ti tam meč. I to je prikazanje moći slikara. Ali retko ko to radi. Divni slikar, sve okej. Okay. Ali sve onako neka. Ovo je kao moć. Kao, ne a lic? Jesam. E, to je sad. Sad je za tebe izazvam kako ćeš da slikaš. To je... U studiju slikali. Jeste, mi smo u studiju. Jedno potpuno belo. Što da se pravi neki kao igrački cepunikenci. Pa drugi nas smo skroz crno u polijama, ovako. Prosto ne znam kako sve to da stavim u 30 minuta. Ajme, još jedan glavno. Da vidim. Gospodja Maša, već su živa, vidim ja tu. Ne, da vedim se. Aha. Lapa, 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 lapa. Vidio. Da, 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 ovo je blok. Ovo je blok. To nismo. To nije. Ovo? Ovo jeste. Ovo sve je okej, okay, sve. Jesmo. Ovo jeste isto. Je. Ima ko nije. Priznoju sam se. Jedin. Dobro, na papiru nišće je to tome. Reklama za Love Pill. Ja, da. Ja, ovo boje, kako su lepo. Pogledaj, ti imaš, da, gledaj sam, ljudi, bi rekla da je ovaj lanisti radi. Da. Potpuno radi. Da, potpuno radi. A ovo mi je prijatelj. E, ovo. Vidim. Ja. Svikara ne postoji, svako je na svoju liniju, pa tera, pa... E, ova. To je tako. Tu je Biljana dobila jezu, kad je Biljana. Da. Božno je znaš, kažeš, ovo je moja omiljena, pa onda ti stavi drugo. A ne, ovo je moja omiljena. Ovo je moja omiljena. A i ove su posebno. Ja. Ne, da možda im zabereš ovo. Da ne, a i ove. To gledeš, ne? Kakve kristali.
I pa pri tome se, pogledaj, lice se vidi. To vidi da li ovaj, više vidi. Vidi ovo slavac, pogledaj slavac. Ovo je olok. Olok? Olok je u boji. A jer nije nešto? Olokice, ne, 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 ovo je olok. Baš čista olok. Čista olok. Jeste vidi tu? Jesmo. Jesmo. Pogledajte što je veliče. Ja kažem ovo. Gledaj, ovo. Multivitamins. Ovo je potpuno različite mekanizme. A sve se negde se, ne, ima neku zaokruženost celine, kao, da. Kako da kažem, neka energija je zajednička u pitanju, bez obzira na mineral. A to nije uopšte uobičajeno za slikare da se A pritom je i dramaturg, i scenarista, i... Sve, glumac, pozorište, sve. Koji sam se cijeli znao Beograd noći? Ne, sam Beograd noći. A on, to su mi pravi onaj Beograd noći. Tako je počeo. 80. Prije snimao 80. To prođe jedan sekundarno se snima celu noć. Znači multimedijan potpuno na jednom te. Ne bi nikad rekao da bi ga stavili. Čeo bi jedan se repiće, da je čiga, ne, ako ste čiga ja sam onda, ne, ne, mladić. Mladić, mladić. Ne, mislim sad da ste previše spravni. Spravni, no. Vesni vi vesni. Nikola Svej je poznat reditelj koji je koji se pamti kako se zove? A, Buntovnik bez razloga sa James Dean. Nikolas. Namešane tehnike, nevjerovatno, ne može uopšte da uvatiš šta je, kako je to ste uvjeti. I on u jednom momentu sreće sebe u starost. A to će biti kost. To je samo deo, ne znaš koliko je. Evo vidi gde stvar, pove. Ne znam da ima svoju ulicu, sad kad je ima, nevjerovatno. Srbija. Ali će se i tako meni bar malo, bar da malo pomaka. A što je komplikovno tu? Znam da nije komplikovno. Kad se vidi vrednost, alo, dobar dan, vrednost, izvolite, ne znam. Samo je pitanje da li neko hoće da pokrene neko, a neko može. A može. Osim da generacije vuku svoje priče. Znaš koliko sam njih sliku? Bar 70% potpuno bezvredne slike. Ja sam morao da to nije, jesu upoze, jesu video, jesu, jesu, jesu. To su nije dovoljno. A ovdje ne mora ništa, znači sve to se sve govori samo. Pa ništa ne. Ovdje nema šta da se proda, ali ništa da se ovdje ne. Šta reći? Vidi me, počinu ovdje, ja? Šta reći? E, ko stavi da neće naš više ovako na blik? Baš mi je, baš mi je bilo zadovoljstvo da vidim. Eto, pa sigurno. Vidit ću na televiziji. Diće, diće. Da Vukice nema, ne bi ovog ničeg bilo. Da, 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 budite spokojni s nama, je. Da, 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 kratite se. Lazi. Udjelu, deti tjelo, deti tjelo. Tako je, samo da mi se rekao.
možemo da pogasimo. A on trči jer mi misli da idemo negde. On mi za telefon. Šta još mi mislite? Samo ovo. Samo to još. Ovo smo sve uvedeli. Da, prosto, da, da, da. Ne znam da li znaš, mestrici budu modri. Budu modri iz Kraće, sad je u Parizu. Slikaš? Da, slikaš. Budu modri. Budu modri, mislim da... Prezime? Da, da. Lajstavljević, ne, davno... Išli tamo žive. Da, da, malo što Barić i Cime. Da, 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 ne, ovo je... Da, da. Stari? Da, što je stavljeno? Koji stil što radi? Pa ne znam, sam vidio... Recimo, lice nekog streljaka, portret, ali urađen, jedan portret, ali iz nekoliko uglova. Aha, istovremeno. Istovremeno, da. I to mu čuvaju, ja mislim, taj jedan portret mu čuvaju, ono, mislim da je ovo... Znači, veliki rating. Opasan, da. Rating, visok. Tako, radio na Sigi, na Plitvicama, ne. Aha. Devojke na tim Sigama nešto kao urodio, tako. Da. To je interesantno, mi je kakak prijel i odobio, no. I taj moj steljak moj je baš onako, da li mi te rano približio. Kapacitet njegove, tema je pita. Tema, da, da. Redko, ovo red ne bave se, vas nije uopšte. Ili valjda nije to ovako ni pronaći, to je strašno intimna stvar. Da, da, da. Otići u neke smerove. Da, da. Onda sebe puštati, što ti kažeš, svaka različita. Da. Treba imati hrabrost. On je radio, ja mislim, tu sliku onda koji je dali Mitterranda ili nekog francuskog predsjednika. Ili premijera, i ona je tako preko toga došla do muzeja. Znači, potpuno je imala... Pa interesantno, baš onako. Pa nema, to je pre svega u pitanju kvalite. Da, da, pa dobro, dobro. Pre svega. Ono što su, da. Tamo na zapadu nema šala, tamo. Da, da, da. Ali samo to je jedno. Šaljemo ovo. Papimo ovo? Mislim, kada li kaže... Da, može. Ja bih to potpala. A ovo prelazilazi i slikarstvo, i slikara. I ovo je jednostavno... Eksperiment, prvo. Onako, najgrubije rečeno. Da, najprostije. Najprostije. Uče, u pitanju... Redak dokument. Kučno je, ja sam... Ovo je dokument koji... U jeziku. Aha. Sam otprilike našla, imam to što pomena. Neko osjećanje, da. Šta je? Za one akvarele, one savršenstva, tamo je, znači, kad sam videla tako
aha. Jer je vrlo važno se muzika spaja. Jako, jako. Meni to najlepša, ali je ikada. Aha. Za savršenstva. Ništa elektronska muzika. Ne, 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 tako je, tako je, tako je. Ove, Gaetano Donizetti i Donizetti. I Dolce Suono. To je, koje to vreme? 17. 16. 17. 17. Tako se da. Stil je, da kažemo, barok. Od prilike, ali to je van vremena karija. Aha. Koji instrument je? Dobre, dobro. Violine, nožna. Pomislim se u dači. U dači mora tamo kada je... Piano, piano. Čist, ženski glas, kao da s neba dolazi. Bez ne reči, ne opera? Ima, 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 to je arija. Aha, ali verujte mi, znači to... Sopran neki. Sopran, fantastično, fantastično. To se čak nalazila, više verzija sam slušala, taj jedan šest, potpuno nesto. Nesto, to. A nije visoko gore, kolikom snagom ide glas? Da, možda nije visoko, aha. Uspit ćemo vidjet ćete to. A hoćemo mi da... Razne muzike? Razne. E, onda, ono kad se šetate... među folijama? Da. To bi se preslušavalo, to mi je... ima Nino Rota je komponovao. Nino Rota. On je radio za Fellinija. Ali on je... Ali one vesele, one. Sličan vama. E, jeste. On je nekde sličan vama. Različni stil, ovdje ima različni pracima. Aha. Ove, ovo je ima isto potpuno misteriozno, onako, čuli se čak i kao neka zvona, nešto, onako. Jer piše i da li iz filma ili? Piše, mislim, nešto piše Venecija, Venecija. Aha. Mistično, onako, skroz. Možda tu i Morricone, a vidjeti. Sada je nešto. Opus. Dobro, on je on film. Jeste film, ali mi... Kako bih vam rekla? Dubina. Ne. Gledala sam ga i opet i dubio na koncertu. On je jedno delo, kako bih vam rekla? Proizvođač. Pedantan, radnik, predan. Dobrih ideja, nisu da, još ideje. Da, ali nema. Na kraju komerca. Da. Zašto reći to još? Ali vitalo mi, koliko on godina, kad je bio odvoren pred dve godine, ima 80 i nešto. On je stajao, nema što je krenuo njegov segment, pa što je bilo što prvi trajka, stajao sa svojom partiturom, stajao čovjek jedno 20 minuta, niti je izašao za kolicu, niti odmah ništa, i on je izašao. Taj muzički deo je isto neopisio vaš izbor. Jer to je kao potpis, kao da se potpisujemo zvukom. Možda Koen, ako je već glas u pitanju, da je on tama. Da, on je tama. Tama. Patnja, težina. Ne sumnjam, uopšte se ne gubi. Jer je u pitanju, za ove moje stvari nije ni lako naći muzika. Jer ovo nisu teme, nameće se ovaj žar, nameće se Vangelis. Ne, ja to ne mogu. To meni nije muzika za ovakve stvari. Prva lopta, Brian Eno, ovaj... Posebno, sve, sva... Šijan je stavio... Šijan je pravio film o meni davni, kad je bio na akademiji. Aha. Bez reči, isto samo je ono... Osta, bilo je prizor. Pa moram bilo, ja sam to nešto tražila, ali nisam imala... Vratila me obožanje dokumentarce, nisam imala ništa, ni reditelja, ni ništa. Moram biti iznad podati. Sad ćemo mi reći, ću ja da zapišem to. Na akademiji, ma ne bih ni propoznali kostur. Ništa ti ovako... mali dokumentarac. Ma mladost. I stavio je Pink Floyd. Ok.
E, pa da je to bilo vreme, Kosta. Da, to je bilo izbor. Vreme. Njegov izbor da stavi to vreme. U svakom slučaju, mladi. Mistična stvar mora da bude u muzičkom smislu. Naravno. Neka, ali i oni su male, recimo. Kako ja to slabo poznajem. Ove dve, ovo što su za ove slike, definitivno. To je okej, da. I za to prolažem isto. Jer ja sam čak puštala u isto vreme kada da sam gledala materijal, ja sam puštala tu numeru. Da se proveri da li ide. I pozvala to neke kolege montažera, nisu oni da što slikao da Ivan Basović, da bi su bili udušeni. Ja sam samo ovako namacujem, bez čisti sećanja. Oni su lepi, romantičari neki. Jesu, znate šta, većina toga je... Ima lepo, pa bol nešto. Ne to, nego već je to sve poznato, već je to sve to što je najinteresantnije, već je već želim da nađem nešto što će biti potpuno... Novo. A dobro, koji ljudi nisu čuli, niti znaju, ali opet to tako bude užasno jako. Da, i da pravi. I to je baš sam dosta ovih kopala i slušala, a zadovoljna sam ta rijeka da je... Počno me i jeka tako neko kad izlazi sa onom Nije to klasična operskarija koja je... Italijanski, Reči se uopšte ne čuju. Čuju se, ali ste nekako, koliko je savršena linija. Bolje. Čim više, prosim, dođe kolega abstraktnost. Ne, nebitno su skroz reči. Na principu, ne znam, 100% snimljeno, pa 30% dobro. Evo, ovde je 90% dobro. Znam ja kako. Ne, pa mi je prosto žao kako odbacivati materijal. Nećemo, mislim, napravit ćemo tu formu, a ostatak ili ćemo tisuću nešto. Da. Ili ću ja... High definition, to je neuporedivo sa digitalnom slikom. To će Živan priča. Pa dobro, ja. Pa ja naučio pa priču sa Živan. Ja naučio priču, kaže. Format je drugi, mislim, slike su obadve su digitalne. Samo high definition ima drugi format, 16:9. I kvalite slike? Pa mislim, ti možeš i digitalno da imaš još veću rezoluciju, Kosta, nego na high definition. Samo je format drugi. Isto 16:9. Pa, to je high definition. Digitalni format da bude i sa 400 linija.
4:3 format ili 16:9. High definition je 1080 primjer. Ali kamera high definition snima, a kad prođe na, na ekran... Pa dobro, to su sve, nemamo. To je sad, nemamo ovoga priča. Nema, kad. Znači imati za 10 godina da se uključe sigla tajne to priča. Ako imaš recimo 1220 linija ovdje, a televizor ima koliko 700. I, i je. Da, ono je mikro 620 linija. Ali sad, pošto do 2013 mora se digitalizuje, mora se digitalizuje. Thank you.